tu, evo je sakrila, sakrila komad koske, pečelja i sad će da zatrpa njuško, i kako mura njuško, pička joj materina gadna. Sakri dobro da Jackson ne pronađe. Ajde vidimo kako ovi čiste. Sakrila, ja joj dao komad koske s pečeljem što meni ostalo i pošto nije gladna, uzela, zakopala tu, da sakrije, da Jackson ne pronađe. E, ne, stupi. Lepac.